就是在怀母那口。Nam je što snije malo traktorče. Boga mi stane po metra drva, pa po malo zbrda, da. Da su ljudi napravili put, pa im mnogo lakše da selo pripreme drva za ogrjev za zimu. Koja je polako, lagano počela kucka, ono, tiho na vrata. No, nije nas onako jako počela da lupa, ali kucka lagano. Evo ovom stranu, boga mi ljudi, dosta dobro slazi sunce, ali ovdje ima pedence, ja mislim, da ne lažem. Približno 20%, približno 20%. Možda sam pogriješio u 2%, 2% plus minus. Ajde, to će nam dan karmino. A ovdje može se da monti bajkom od put, boga mi dosta je vaš odra, zaleti se biciklom izbrda, kočite, boga mi bit košnice, se boga mi brzo bi se potrošili, najbolje popenje se pa spačaju lagano pješke izbrda, do ravnice.